Bigele, da tebe zgaranica sa Andrejem. Kao? Odličan si bio. Baci. Ajmo, ajmo, vući se nema za bušavanje. Čekaj, vući. Ajmo sad, ode brzo mora. Bele, pa da, Bele. Pale, mnogo si brz. Fast. Ja, fast. Hej, pitaj! Ajmo, momci, ajmo! Ajmo, radi! Nema zabušavanja! Novo sunčano jutro u plemenu najavljuje današnji težak i naporan dan za sve. Kada kažem sve, to znači da smo dobili pojačanje, jer stigli su ončevi rođaci iz sela u pomoć. Danas je bitan dan i dosta ćemo raditi. Proces pravljanja je veoma složen i komplikovan, a iziskuje dosta fizikalisanja. A sve počinje ovde. Čekaj! Prvo moramo da dovučemo kanu do potoka kroz samu džunglu. Možemo, ajmo, kako ide? Ajmo! Počemo! Imamo poteškoća, jer nije jednostavno vući na izgled lagan kanu, a sve je samo to ne. Ajmo! Naravno, neki zabušavaju, ne vadeći cigaretu iz usta. Ali to su mentavaji. Opa! Ajmo sad, ode brzo mora. U blizini Ume nalazi se potok, pa nam je dolazak do njega prvi cilj. Ajmo, treba pređe preko ovog stabla sad. Stani malo, stani! Diži! Ajmo. Dobro, ajmo. Dignite ga samo malo. E tako. Ništa, sad ćemo morati odande da vučemo. E, ovde ćemo da pravimo brašno. Kako i od čega, vidjet ćete. Zbog toga, stigao sam do ončije. Naravno, glavni majstor se nalazi ovde. Ovo drvo uopšte nije malo, ogromno je drvo. I on će njega da iseče mačetom. Mala ispravka, samo je kora skinuta mačetom, a onda će što sekirom da iseče? A ne kvila. Kvila. Kvila? Ja, kvila. Kvila. I ti ćeš to sam da sečeš? Pop, bum. Okej, dobro. Da. Inače, pre nego što krenu da seku bilo koje drvo, znači sve što koriste u prirodi, oni se pre toga pomole, odaju neku vrstu poštovanja, jer poštuju okruženje u kojem žive i od kojeg žive i u kojem se nalaze, tako da i ovo, pre nego što smo počeli da sečemo ovo sago drvo, on je došao ovde pre svih nas, pomolio se i sada će ga iskoristiti kako bi od njega napravio brašno. Da, dobro se čuli brašno, a nastavak celog procesa vidjet ćete dalje u epizodi. Spada ta sekira. Sagu je visoko drvo iz porodice palmi. Ima ga dosta u džungli Siberuta i oduvek je bio glavni izvor hrane za mentavaje. I ne samo za njih, već i svinje koje gaje. S tim što se njima daje stari sirov kiselkastog ukusa, koji je pun čuvenih crva. I svinje ga obožavaju, kao i sami mentavaji, pa je korist i za jedne i za druge velika. Kao što sam rekao na početku, samo je kora tvrda i zato on koristi mačetu za koru, ali sekirom je jako brzo isekao skoro pola. Ovo drvo je meko iznutra, što je jedan od razloga zbog čega oni od ovoga i prave brašno. Soft. Ja, soft. Mekano.
Nije prdo. O, sam hudan dan je. Gađina li i ja? Da, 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 da. Da, da, da. Evo, bukvalno se... Evo, bukvalno se kružuje rukama. Sago. Naravno, ovo je palma visoka. Ja mislim da ona ima ovdje negdje oko... Ima jedno 15 metara visine. Tako će ovdje biti jako zanimljivo kad krene da pada. Naravno da nisam snimio kako pada drvo, jer je on toliko bio brz da u momentu kad sam se ja okrenuo, ovo drvo je već palo. Tako da mi je džaba. A? A, ja. Nisam stigao ni da snimim. Nisam stigao ni da... Bele. Bele, pa da, Bele. Pale, mnogo si Bele. Brz. Mnogo si brz. Fast. Ja. Pas. Dum. Dobro, nema veze. Drvo je u svakom slučaju palo. 20 meters? Ja, maybe 20 or... 15. Dobro, znači 15 metara ima. 50 metara? Yeah. Ja. Kao što sam rekao na početku, dobro sam ga procenio, 15 metara. 15 metara. Koliko saga for eating? Yeah. 1 month, 2 months, 3 months? 3 months, 4 months. 4 months? Yeah. 4 mjeseca će moći da prave hleb od ovog drveta ovdje, tako da... Eto, to je to. Ajmo dalje, kad nisam slikao. Yeah. Ajmo, ćemo idemo tamo. Oh. O, idemo, tu šta radimo? Yeah. Tamo idemo, ili ne? Evo, vidi kad se ne razumemo, niti sam uspio da snimim ovaj. Da, ništa. Ma lupa. Da, moja greška, dobro je. A dobro smo radili. A, naravno dobili smo pomoć, jedan rođaka je pristigao, tako da ćemo mi danas samo jedan deo stabla iseći. Stablo dužine 15 metara, potrebno je otprilike nekoliko ljudi da radi na njemu i otprilike ceo proces traje u nedjelju dana. Zbog toga metavaju otprilike jednom ili dva puta godišnji, samo kad imaju vremena, seku ovoliko drvo i od njega prave sago. Međutim, danas ćemo da iskoristimo samo metar stabla, jer rođaci su već krenuli ka selu, pa nastavljamo narednog dana. Ja. Manje da bi mogla da stane. Ja, da. Jer ima ginim. Dobro, znači sada on mačetom sitni ove delove, koje je odvojio od same kore i posle toga ubacujem ih u korpu koja se nalazi iza. A on će često voli da se šali, iako ga u većini slučajeva ne razumem ni reč. Tako da si rekao sad da ću ovo da slikam ovdje. Sagu. Uli giri leha kutongo ka patete leha. Patete, krompir? Upere kapte kisine le. Ha? Upere kapte kalava kisine le, bu kisine. Dobro. Ne razumem ništa, ali ne vezi, ajde. Iskoristit ću momenak dok se on će ne vrati da mu kradem 2 minuta slave. Evo, ovo je unutrašnja stabla koju on sad iskasapio mačetom. I već samo po sebi sada pomalo već liči na brašno, ali je dug proces do momenta kada se to pretvara u sam prah i ne pada ovako kao recimo mleveni kukuruz, znači pada kao divno, fino brašno. Sitno mleveno. A kako ćemo ga samlati? U nastavku epizode. E, a mogu ja sad to da sa tobom drnem? O, iju? Da. Ko? Ne, aj, hoću ovdje, ili ćeš tu, a? Evo koji kaj, ali vam, ajde. Ajde, daj da probam. Ile, da su gojno kida vas i... Čekaj da razgledam, znači, na dole? I na njej, kaj guru. Aha, na stranu. Ja to mnogo stiskam, a mogu ja ovako? E, pa da, meni je ovako lakše, zašto imam veću kaku. Ide okej. Okay. Meko je drvo, prilično je meko drvo, kao što vidite koliko smo već skinuli. Ovo pomerim sa strane, ovako da ne ispadne, da možda mi pada ovdje. Ovako. Aj sad tvoju malu stranu, ne koliko smo.
Ka bulobu? Ja, bulobonina. Bulobonina? Gruahe. Gruahe. Ali šta mislite, ko će nosi ovu koru? Ninijahe. Da ostavim? Da nabijem? Ja. Koliko je teško? Hvala. Pakli, uraj. Dobro. Op. Paj, paj, sorry. E, ovako? Ja. Ne brini, tu je. Kao što vidite, ekipa, ono što oni jedu je stari sago. I stari sago koji nije za upotrebu za pravljanje brašna. Koriste se kao ishrana za svinje koje uživaju u njemu. Znači, ovdje je sago definitivno i hrana, životinja i ljudi. Malo ću da ubrzam, pošto ovo baš nije toliko lako. Moram da pridržavam sa donje strane, inače bi me, već mi sad ceku, ne vezi, ovi kajševi, ali imam još nekih 50 metara i to je to. Hehej, pitejc, hehej, evo ga sagu, da, evo ga ide ovdje, sad moram da prođem ovdje, Jel spremno tu, a? Jeste spremno, dobro. Aha. Evo ga. Jedan. Ja. Ćemo zajedno. Jel možeš sam? Ubea. A možeš sam, dobro. Odlično. Da idem još. Idem po još. Dalje. Ta, finish. Sajkara. Ta. A, dobro, znači stavimo ovdje, sad radimo s ovim. Okej, idemo dalje. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Ono što sada roba i pitet rade jeste da skupljaju vodu koja se nalazi ispod, sipaju gore gdje se nalazi sago. Sago se iz bambuse, odnosno iz ovaj list banane i mrežu, spušta u kanu. I ovaj deo koji ostaje, znači na samoj mreži, taj deo se baca, a ono što se isfiltrira kroz vodu ostaje u samom kanu i to što ostaje u kanu je zapravo sago koji oni prikupljaju, cede tu vodu i ostaje onaj najfiniji mogući prah koji postoji. Tako da njih dvojica sada to rade. Jel ide to, a? Ide dobro, a? Jel možeš ti to podigne? A, ispada ti pola vode. Dobro je. Hoće biti sago dobar? Dobar, a? Dobro. Znači, ovo sada, kao što sam rekao, je sagu. Međutim, ova voda se ne koristi, naravno. Oni izbacuju ovu vodu, ali šta se dešava? Dešava se sada da taj najsitniji prah od saguga koji ide od ozgo, znači ulazi ovdje i on se taloži polako. Znači, on se nalazi na površini ove vode i polako se spušta na samo dno. Tek onda kad se spusti na samo dno, kad prođe neko određeno vrijeme, ja ću staviti ruku ispod i izvući ću najfiniji mogući prah i to je ono što oni koriste, to je sago. Ajmo momci, ajmo, radi, nema zabušavanja. Ovim i završavamo veći deo posla i ostaje nam da čekamo par sati dok se sago ne spusti na dno kanua. Došli smo sada ovdje posle 2 sata kada se sago slegao dole, ostala je samo ova tamna voda. Vidite koliko je sada razlika u boji vode, zato što je sago kada se pomeša sa vodom dobije se malo onako bistrije, svetlija voda, mislim sad je potpuno crna, što znači da se sago spustio skroz na dno. On će sad izbaci vodu i onda ćemo da dođemo do dragocenog praha. Kava! Kava, ajde. Moskito. Moskito? Samo što sam počeo da snimam ovo moskito, ovo se žališ. Evo ja ću gubiti, gdje? Too much moskitos. Ajmo, izbacujemo to. Znači površinski hvatam, izbacujem. Ja, dobro ovo, kava? A? Kao tako, dobro. E, otprilike, ovdje negdje je sago, ja mogu da ga pipnem. Evo ga polako, vidite se nazire. E, sago. Da se, blizu smo. A kako je vreme odmicalo, vode u kanuu bilo je sve manje, a beli prah se nazirao na dnu.
a sljedećeg dana dobili masu koju možemo da jedemo. Naravno, nakon pečenja. Kao što vidite, sago je sada kompaktan, ali pod rukom se lako pretvara u prah, jer je suv. A put do finalnog proizvoda pokazat će mi Soj Biko, žena Ončijevog brata od ujaka i majka preslatke Lajme. Dva su načina pripreme, u palminom listu ili bambusu. U oba slučaja brašno ide na vatru gdje se peče, a gotov proizvod izgleda ovako. Nešto poput palente, s tim da ukus nije ni približno tako fin, ali mentavaji sago koriste poput hleba i neizostavan je deo svakog obroka. Vidite samo kako se fino odvaja od bambusa, kojeg će kasnije iskoristiti za vatru, jer nekoliko puta sam spomenuo, ovdje se ništa ne baca i sve ima svoju svrhu. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu.